Mi smo ateljeo Jovane Beljeć, pazočanke koja zahvaljujući svom talentu i umeću napravila dobar posao. Zvanično si diplomiran i specijalista, dizajner, ali se baviš slikanjem. Da. Kako je tekao tvoj put od školovanja? Da pomenemo da si bila student generacije, što znači da si bila odlična u tome što si radila kao student i posle si završila i specijalističke studije, je li tako? Da, specijalističke studije ilustracije u Novom Sadu. A, a ove osnovne studije? U... Osnovne studije na Beogradskoj politehnici. I da li je ovo prethodno školovanje vodilo ka tome ili... Nije, prethodno školovanje je bila gimnazija Branko Radičić u Staroj Pazovi, ali od uvek sam ja imala te neke sklonosti ka dizajnu i umetnosti, međutim, tela sam još da razmislim ono, opet ipak posle osnovne škole je bilo još rano da se potpuno usmerim ka tome i bilo mi je više zbog putovanja i svega toga da odmah prelazim za grad, tako da sam išla gimnaziju, budući da je posle gimnazije opet širi spektar upisivanja na fakultet. Posle znači, gimnazije sam upisala Beogradsku politehniku, industrijski dizajn. E, tamo sam znači, završila osnovne studije i tamo sam bila svoje generacije. I nakon toga sam upisala u Novom Sadu, na Visokoj tehničkoj školi e, specijalističke studije ilustracije. Kad sam krenula na fakultet, bilo je znači, toliko ljudi oko mene koji ja kad sam videla kako oni crtaju, slikaju, ja sam mislila mnogo su bili bolji, pogotovo koji su bili iz dizajnerskih srednjih mm -hmm. škola. Kada smo krenuli, baš ta jedan profesor uvek govorio, eto, vidjet ćete da oni koji su išli gimnaziju, ekonomsku i neke druge škole, da će više napredovati, zato što imaju veći motiv. Stvarno ima do toga da što više radiš. Ja vidim, svaka sledeća slika mi bude bolja. Kad ti dnevno provedeš po 8 sati, crtajući, stvarno ima i to rad. Nije toliko samo talent. Naravno da jeste osnova, ali ipak jeste rad, kad uporedim neke svoje radove od početka, prosto ne mogu da se porede sad sa ovima. Dobro, da li si brzo dobila posao? Verovatno jesi, pa uh, što? Još što godine, jesam, ja sam juštambro 26 godina. Ja sam tokom osnovnih studija, tačnije dok smo imali tu stručnu praksu, našla posao zbog stručne prakse i odmah nakon isteka tih tri, mes, tri meseca što je trebala praksa da traje, oni su mene primili za za stalni posao, tako da sam pored tih pored posla sam upisala specijalističke studije. I ujedno, znači, išla na specijalističke studije i radila. To je bilo posao, znači, struke, pa što se veđe tamo na stručnu praksu. Da. Što je bilo dizajniranje čega? E, tamo sam se bavila dizajnom interijera i projektovanjem nameštaja. Dobro, i to, to je trajalo u istoj firmi ili? U istoj firmi. Godinu i po dana sam bila tamo. Nakon toga sam posao promenila firmu. Sve vreme sam, znači, radila dizajn nameštaja. U toj drugoj firmi sam bila pet meseci. Dobro, i onda kako je to dalje išlo? Da li si ti uh, otišla iz firme ili je to tako nekako, bio je neki stic okolnosti? Stic okolnosti je bio zato što u toj firmi, znači, više nije bio potreban projektant nameštaja i u tom trenutku, znači, kada sam prestala u toj firmi da radim, ja sam, pored firme i tokom studija, i znači, pre prvog zaposlenja, sam se slikaštvom bavila kao hobijem. I onda sam prosto tada kada sam ostala bez posla, svu svoju pažnju usmerila na slikarstvo, budući da sam tamo prosto pronalazila neki svoj mir i neku svoju inspiraciju i u potrazi za novim poslom. Ovo je prosto bilo nešto privremeno u čekanju no, znači, novog posla. Međutim, posle se je pokazalo da sam otišla u tom pravcu potpuno neplanirano. A nije ti se desilo da, mislim, slikaš i ranije? U gimnaziji ili osnovnoj školi? U osnovnoj školi, pa, u osnovnoj mislim, školi sam slikala, u, u osnovnoj školi sam slikala i išli su razni radovi na uh, izložbe i slično. U srednjoj školi nisam toliko nešto. Više je bilo ono u četvrtoj godini kada sam se pripremala za fakultet, ali nisam znači konstantno bila usmerena samo oko tome. Tako da sam se još uvek ono pronalazila, imala sam talenta i te neke prosto smernice za to, ali nisam bila potpuno sigurna da ću se time baviti i e, u srednjoj školi čujem si radila po nešto, neke posliće onako samostalno, da. koji pa jesu i nisu vezani za ubitost. Pa jeste, prosto da, u srednjoj školi sam radila i radila sam nokte, šminkala sam, držala sam neku plesu školu za decu. Prosto sam uvek imala nešto svoje, neki svoj posao sa strane, tako da ta sam se još uvek pronalazila šta bi tačno, ali... Ali imala si taj stav da bi trebalo nešto i da radiš i da učiš? Jeste, da, prosto sam imala to nešto da bi, da bi trebala sama da, imao si inicijativu. Da, gleda. da. Pa dobro, kako je teka onda taj put kada ostaneš, jedan moment kada ostaneš bez tog nekog posla koji je stalan i siguran uh, i nalaziš se, rekla si, u nekom međuprostoru gde ti je hobi postao u stvari zanimanje, uh, Kako je taj moment izgledao kod tebe? Da li ti je bilo teško? Da li si osjećala svu neku neizvestnost tog trenutka što pa suštini jeste, jeste neizvestno da. i Jesi, bilo, bilo je teško. Mislim, prvenstveno to ko što sam napomenula da mi je bio hobi. Ja sam posle svakog radnog dana, znači kući čim dođem odma slikam. To mi je bukvalno bilo opuštanje i priprema za neki sledeći znači, dan i sledeće sve obaveze. I prosto to je bio posao koji je mene potpuno opuštao i ja sam negde posvesno želela da to bude moj posao u kojim ću se baviti i koji ću raditi, ali naravno u ovakvom okruženju i prosto i komentari i okoline nije, nije bilo baš moguće da to u tom trenutku tako i mislim. Prosto sam želela, ali nisam, nisam bila sigurna da, da je to moguće. I tada, eto, kada sam ostala bez posla, posvetila sam se tome, e, preko interneta sam okačila tu. Dobila sam pozitivne komentare ljudi oko mene kako sve to lepo izgleda i kako bi možda širi, šira masa trebala da vidi to što radim. I tada sam objavila na internetu svoju prvu sliku i dobila jako veliki broj poruka, komentara, kako je sam talentovana i kako to lepo izgleda i onda sam imala zakte od jedne sugrađanke ovde da joj uradim portret i kada sam taj njen portret uradila i objavila joj, tada su krenule bukvalno prve poručbine i to mi je onako nekako usmerilo da možda postoji nada da se u stvari time bavim kad su ljudi krenuli da mi poručuju slike i da od toga i zarađujem. Pa koliko je prošlo od tada? Godinu i po dana. Godinu i po dana je prošlo da se aktivno znači bavim bavim samo slikarstvom, znači da sam bez posla i da, da sam se usmerila ka tome da se time bavim. Jedna od prvih slika je tu, ovo iz da, Da, ovo kakav. je prva slika da. koju, sam, koju sam radila i ta sam i dobila i od porodice, prijatelja, znači sam dobila pozitivne komentare i nju sam, joj mislim, i prvu objavila na internetu kad su ljudi krenuli da, da komentarišu ono što radim. Kojom se tehnikom koristiš? Reklo bi se da je ulje, da je akril? Sad to je to koristim i ulje i akril na platnu zavisi od brzine kontejnera da isporuke. Pa zavisi, da. da, sad s obzirom da ljudi, neki ljudi baš nemaju pregled koliko je nešto potrebno za sušenje isporuku i slično i onda zbog toga kada je nekome potrebno, pošto dosta ljudi poručuju za neke specijalne prilike, rođendane, krštenja, svadbe i slično i onda im je potrebno da to u kraćem vremenskom periodu bude gotovo i zbog toga koristim akril jer se brže suši, tako da to je to jedino što me uslovi da time radim. Povećalo se društvene mreže, um, je imaš tu konkurenciju? Čini mi se da ima još ljudi koji ističu svoja dela na taj način i preporučuju se i preko društvenih mreža. Kakva je tu situacija? Što se toga tiče, ja sam se pozitivno iznenadila. Ljudi iz tog sveta, koliko jedne druge podržavaju. Ja prva kada sam to krenula da radim, znači prvo što sam dobila savjeta je bilo upravo ljudi koji se time bave, kako prezentuju svoje radove, kako ih reklamiraju. I baš sam pozitivno bila iznenađena da jedni drugima toliko pomažu da uopšte ne gledaju kao konkurencija i sad i ja sama iz iskustva vidim kada me neki početnici za nešto pitaju, prosto sa njima delim sve ono što sam, jer ja sam bila na tom početku i onda sa njima delim sve te savete što ja nisam znala i koje mi neko drugi pomogao i uputio me kako da, kako da se predstavim. Što znači, sarađujete? Sarađujem, da, bukvalno sarađujem svi. Pa, na primjer, šta te najčešće pitaju? Najčešće mi ljudi pitaju kako uspem da prodam svoju sliku i kako toliki broj ljudi vidi, tako da to je prvo ono kako, kako uspem da prodam sliku preko interneta. Zato što mi se čini da je to teško moguće ili... Pa, verovatno, zato što svako ko dođe, na, kako ko počne da radi to, odmah razmišlja naravno o prodaji i onda kada vidi neko ko se time bavi već duže i ko konstantno radi i prodaje, znači to je ono prvo... Jesi se pojavljuju uopšte na nekim izložbama uh, kolektivnim ili jeste imala priliku za nešto tako? Svoje da sam izgledala. Ili, pa da, svoje slike. Nisam, ne? nisam. Ne? Nisam uopšte da imala izložbu. Dobro, a da li bi tako nešto radila da te neko pozove organizaciju? Da, da, naravno da bi. Ja vi... mislim da i ovaj atelje isto može da ti bude da. izložbeni prostor. Naravno, da, o, da naravno. naravno ovdje si odnedavno. Da, ovdje sam odnedavno. Naravno, naravno da bih to htjela, ali kažem vam prvenstveno, moja primar, primarna delatnost je bila dizajn interijera, znači industrijski dizajn, tako da nisam tad uopšte ni razmišljala o tome, niti sam išla u, u tom smeru da imam neke svoje izložbe i slično. To je više bilo slikanje ono za sebe, ali sad naravno razmišljam o tome i razmišljam o tome da i ovde znači bude izložbeni prostor prostor koji će ljudi moći da vide. Ako se malo vratiš na to slikanje za sebe, šta je tada bio, šta je bila inspiracija i šta su ti, bili, šta su ti bile teme u tom slikanju? za sebe? Pa tada, ja jako volim da slikam konje i volim da slikam i balerine, to tada ovo što je prva. Prosto, tada mi je neka inspiracija bila neka sloboda. Znači, prosto konji su me inspirisali ka nekom slobodnom duhu, igra, ples, znači, prosto to mi je, to mi je bilo nešto što me... Najviše. Od začuvani slika imaš samo da, ovo? Da, samo tu. Konji to sve je otišlo. To, da, to je sve otišlo. <laughs> ovo je jedina slika koja je ostala, eto, moja prva. Uh mm -hmm. A kako se organizuješ, mislim, vjerojatno se dobro organizuješ, pošto si bila odličan student i tako dalje, kako izgleda tvoj radni dan? Pa moj radni dan izgleda od sedam sati ujutru, bukvalno, sad mi je ovo kao posao, znači dolazim na svoje radno mesto, ceo dan slikam, nekad se radni dan završi u pet popodne, nekad se završi u deset, nekad u dvanest, tako da, bukvalno... Da, znači radiš i pod veštačkim satlom da. i kako gade, da. Da, da, nema... Da. A kako izgleda tvoj neradni dan? Pa sada u poslednje vreme baš i ne toliko neradnih dana, čak nekad i vikendom, mislim ne nekad, nego skoro i svaki vikend radim, tako da... Jer više ovo ne gledam uopšte toliko kao posao i prosto i kada mi dođe nedelja dan koji bi trebala da odmorim, meni uopšte neka totalno izgubim pojam o vremenu, da li je vikend ili je radni dan. Prosto sam se potpuno pronašla da mi ovaj posao ne predstavlja opterećenje i Nemam predstavu da da li je vikend ili nije i da li ću raditi ili neću, tako da... S obzirom da sad stvarno poprilično imam poručbina, bukvalno 7 dana u nedelji radim. I to doživljaš i dalje izgleda kao neko zadovoljstvo i hobija, da. ne samo ovaj obavezu. U stvari, ne uopšte kao obavezu. Pa ne doživljam, dobro, naravno nekad kada imam neke rokove, da... Uvek se trudim da ispoštujem sve rokove, ali naravno ljudi imaju razumevanje budući da ovo nije posao koji može da se odredi kada će se nešto tačno završiti, ali se stvarno trudim da ispuštujem, pogotovo kad su tako neki bitni doživlja i datum i rođendan i krštenja, jer prosto kad čujem njihove utiske i kad oni mi jave, to je ono nešto što me najviše motiviše da i dalje radim. Ti to čuješ i različite priče? Da. Vrlovatno. Različite priče čujem i stvarno, pored svih lepih događaja, bilo je i dosta prilika da sam radila za neke tužne događaje, prosto neka životne iskustva, gubitke i sl. Tako da u tim trenucima mi, iako te ljude nisam poznavala, bilo mi je malo teže da radim, ali prosto eto, sad sam navikla kad sam videla da ipak probudim neko lepo osjećanje u tim ljudima, iako su izgubili recimo neke voljene i sl. Pa prosto eto, to je ono što me motiviše da im nadopunim to neko, neke gubitke i sl. A vidim istorijske teme ti isto su so strane. Ovo je jedno veliko platno. Da. Zahtevno. To je platno 220-140. To je reprodukcija Paja Jovanovića se obe Srba. To je isto po poružbini. Rađeno je i ovo je u suštini najveći izazov da sad bio da radim ovako ovaj, komplikovanu sliku sa toliko detalja. Tako da ovo je sad poslednja koja je, koja je urađena. Koliko je dugo trebalo vremena da to uradiš? Pa, otprilike sad trebalo jedno mesec dana. Ali eto, radim dan. Ali nisi dan, radila samo nju? mislim. Jesam. Ceo mesec? Da, pa ceo mesec sam radila nju. Mada ja bi je radila možda i duže, jer ja uvek nađem još neke, iako neko ovako sa strane ko gleda izgleda mu sve odlično, ja nađem uvek neke zamjerke samo i sebi, ali otprilike tako oko mesec dana mi je trebalo da je uradim. Znači to je najzahtevnije što si do sada pa radila? Pa jeste, da. A da li je bilo još uh, porođbina na tako, istorijske teme, da kažem? Pa nije bilo što se istorijski, radila sam ikone i slično, ali ovako istorijske nisam, nisam. Ovo je bila prva. I to trebalo skoro da bude isporučeno, da, tako? Da, da, to trebalo. Da, to trebalo. Da, da, da. <laughs> Dobro, a koliko ti treba vremena za jedan portret tipa ove devike što je iza tebe? Pa to se sve zavisi. Nekada mi treba pet dana, nekada mi treba nedelju dana, nekada tri dana. Bukvalno zavisi eto, od inspiracije. Nekad krenem i dve slike da radim odjednom prosto, eto, otprilike 5 dana onako. Ti ne moraš da vidiš osobu u kojoj slikaš? Ne, pa dobijem slike u digitalnom formatu mm. i prosto gledam, gledam sa fotografije, neko i u štampanom formatu mi dostavi, tako da gledam sa fotografije i tako ovaj, radim sliku. Kako ti je najveća podrška? Kako slađuješ sa svojim nekim privatnim životom celu tu priču? Rekla si da kad kažemo neradni dan, to je sve isto kao i radni da. dan, ali postoji neki tvoj lični i privatni život. Pa dobro, da, naravno. Podrška su mi, naravno, prijatelji, dečko, porodica. U početku nisu, naravno, svi bili uz mene, jer je, eto, su smatrali da to nije siguran posao kojim ću moći da se bavim i prosto ono, bolje je bilo da radim za neku kompaniju, firmu, to je sigurno. Ali sada, eto, posle nekog vremena kad sam već sebe pronašla u ome i kad mi je stvarno postao posao, sad su stvarno svi uz mene i porodice i prijatelji i dečko, tako da... Dobro, kakvi su ti planovi? Pa planovi su mi da se bavim slikarstvom, imam ja većito imam neke nove ideje i nove tehnike i sad imam isto u planu da radim tehniku neku sa epoksidnom smolom, to je kao vrsta tečnog stakla. To još ovde je kod nas nema toliko nisam nisam ovaj toliko toga vidjela, tako da imam planove da stalno unapređujem ono što radim i da predstavim ljudima možda nešto što ovde kod nas i nije, nije toliko ovaj, viđeno. Da li ti je dostupno mislim, materijal taj koji pominješ i ovaj koji radiš, da li to nabavljaš kod nas ili kako? Kod nas, kod nas nabavljaš. Da. da. dostupno je ovde. Samo što ljudi recimo to ne koriste u te svrhe, ali ja prosto volim da eksperimentišem sa raznim tehnikama i da isprobavam kako bi to izgledalo, ali dostupno je ovde sve. Znači planiraš da unapređeš ovo da. što radiš, ali neki planovi za neki lični život za neko stanovanje, ne znam gde, da li ostaješ u pazovi, mi smo u staroj pazovi, ti si pazučanka. Da, pa da li planiram, da ti je... planiram, da da planiram da ostavimo. bliže i veće da. u nekom većem gradu ili negde? Pa nije, više, više volim manja mesta i tako da planiram, planiram ovde da ostanem, ne planiram nešto da idem negde. Dobro. A šta preporučuješ mladim ljudima koji imaju neke svoje interesovanja, a ne znaju kako da ih ostvare, ispune, kako da realizuju to što žele, šta je neki put i recept? za uspeh, pošto može se reći da ti već u svoju 26 godina si prilično uspešno povela neki svoj posao. Pa preporučujem to da jednostavno ne trebaju da slušaju, pogotovo u današnje vreme, ne trebaju da slušaju okolinu i prosto trebaju da veruju u sebe i da rade ono što vole. Prosto ono u čemu se osjećaju lepo i ono što ih ispunjava, da to rade danas pogotovo zahvaljujući internetu, društvenim mrežama, razne druge delatnosti imaju mogućnost da se prikažu i da jako veliki broj ljudi to vide i prosto mislim da trebaju da slede svoje neke snove i da rade ono što vole i da je to pronalaze ljude koji ih inspirišu, koji su možda se isto bavili time nečim i u tome uspeli. Mene su prvo i ispirisali ljudi koji su u tome uspeli kad su mi govorili da od toga neću moći da zarađujem, da neću moći da živim od toga. Ja sam uvek pronalazila onog nekog ko to radi i ko prosto ima neke rezultate i taj jedan je bio onaj koji me motiviše. Tako da prosto eto i njima to savetujem da ostanu svoji, da prosto rade ono što vole i da veruju da će uspeti. Da im ne bude jedini motiv samo odmah novac i materijalno, nego prosto i do nekog puta je malo potrebno da se i pomučite i da prođete kroz neke možda i loše trenutke, jer sve što ste posvećeni tome mislim da ima rezultata.